Evo nas opet u studiju i dalje je sa mnom moj kolega, poštovani Ljuba Radanov, urednik kulturne rubrike u Kuriru. Ljubo, ovdje nismo se dotakli malo tih nekih nagrada u kulturi. Mislim, i kad se dođe do toga, evo imali smo jedan slučaj sa ovim Sterinim pozorjem, pa možemo od toga da krenemo. Nije sve jednostavno i sa tim nagradama. Kako se uopšte dodeljuju te nagrade i da li je to stvarno po zasluzi, po nekim umetničkim kvalitetima ili i tu ima politike? Naravno da i u svemu ima politike. Mislim, sam žiri koji je odabran vidi se da je politički. Jer je naravno predsjedavao Predrag Miki Manolović koji je vrhunski glumac. Koji ima svoj avion. Ima i svoj avion, ali i znamo da je uz ovu vlast. I sada nije problem njihova odluka da ne dodele nagradu, ali morali su drugačije to da formulišu. Ne bi to izazvalo ovakvu buru u javnosti. Ali stani, a koliko sam ja čuo, a ti to bolje znaš i ta kulturna i umetnička javnost to zna, favorit za nagradu je bio Kokan Mladenović, koji je, da kažem, naš poznati umetnik, ali osim toga je poznat po nekom svom društvenom angažmanu i ima onako, što bi se reklo narodski, ima dugačak jezik i tu nema kočnica, čini mi se, i često kritikuje vlast. Naravno, i u svojim predstavama, to je i u, na Drini Ćuprija jasno se vidi da se kritikuje vlast i odluka da se ne dodeli nagrada je doneta upravo baš i zbog toga. Nije ovo prvi put i prošle godine kada su dodeljene nagrade, najbolja predstava koja je bila, to su Rodoljupci Narodnog pozorišta iz Beograda, nije dobila nagradu, a po meni zaslužila je novo čitanje Sterije da bude nagrađeno, zato što se pominje sadašnji predsjednik u predstavi sa scene i tada je žiri to rekao, nećemo da dodelimo njima, dodelit ćemo Atelje u Ruskom komadu, bit će manje štete i napravili su kompromis. Tako da, dakle, tu se kompromisi se prave na uštrb nekog kvaliteta. Jeste. Dakle. Mislim, i to je najveći... A da li je to, ti pratiš inače, viđaš se sa kolegama po raznim međunarodnim festivalima, da li je to baš tako prisutno i negde napolju, u nekom normalnom svijetu, da kažem? To se naravno pričalo i u Veneciji, kada je Emir Kusturica predstavio svoj film, da nagradu nije dobio iz političkih razloga, ali je bio Dodik sa njim na crvenom tepihu, tako da toga imaju u svetu, nije Srbija. To se dešava i na svetskim festivalima, da se nagrade dodele politički. Da je sada taj film veoma važan i da se dodeli ta nagrada. Pa naravno i naša pobjeda na Euroviziji je tada bio pravi moment da Srbija pobedi. Ima politika, naravno, u kulturi utica, ali to nikada ljudi ne prave problem kada dobije pravi film, prava predstava, pravi glumac. Problem je kada dodele žiri nagradu nekome ko to nije zaslužio. Mislim, imamo primjera, naravno, i sa Trifunovićem Banetom, koji je prošle godine dobio Sterinu nagradu kad je najmanje zaslužio. A je bila godina kad je bio nosio predstavu, igrao glavnu ulogu, kada mu jednostavno nisu dodeli. Tako da i to možemo da gledamo i sa ovog aspekta i sa drugog. Tako da politika naravno ima svoj uticaj i na dešavanje u kulturi. A da se vratimo na Sterino pozorje, ono što je meni ove godine važno, niko se ne bi bunio da je žiri saopštio ovakvu odluku uz obrazloženje. Mi nećemo dodeliti nikom nagradu, ali sav novac koji je namenjen za to daćemo za obnovu pozorišta u Vranju koje je izgorelo. I tada se niko ne bi bunio, ne bi pravio problem. Jer ne može naravno da se poredi ni predstava Kokanova koja je pravljena sa određenim budžetom i predstavu u Vranju Bore Stankovića koja se takmičila Ružo uvela, koje glumci su se preslačili iza šanka u nekoj kafani, imali su probe u nekim neuslovima, tako da niko se ne bi bunio da je žiri rekao mi ne dodeljujemo nagrade, stanje u kulturi je takvo, takvo i takvo, ali ćemo novac namenjen za to svi dati da se obnovi pozorište koje je izgorelo. Takva odluka bi bila podržana. Ovakva odluka da su svi nagrađeni, u stvari da nije nagrađen niko,
po meni nije dobra za našu kulturu. Ona je dobra jer je kultura dospela na naslovne strane, o tome se priča. Iz tog aspekta je dobra, ali nije dobra u umetnike. Kod nas kultura jedino dođe na naslovne strane kad se desi tako neki kuršlus. Jeste, ja kažem, i to je osnovni problem naše kulture. Ja kažem, ne mora ona da bude skandalozna, ali i drugačija odluka bi, naravno, svi bi je podržali. Govorimo o, kako da kažem, političkoj pripadnosti pojedinih umetnika, glumaca negde, i sada se i o tome priča, pošto načeli smo tu temu kada smo rekli da najveće serije ovde ne bi nastale, da nije bilo neke političke podrške koja uz to nosi i finansijsku podršku. Naravno. Toga imamo 90-ih. Pa evo, imamo sad glumce, recimo, mnogo glumaca, umetnika se svrstalo uz Sašu Jankovića ovamo. Ali sa druge strane imamo neke glumce koji su stali u Srpsku naprednu stranku, recimo Bule Goncić, pa onda Miki Manojlović, koji je, ne znam, onda dobio onaj avion, je dobio ime po njemu onda, ne znam, Miki Manojlović. Sada Lazar Istovski i Bregović, je li? Pa mislim da, prečudno, radio sam intervju sa njim i on je u intervju rekao da je on za ovu vlast i za Vučića, tako da i time što je dobio avion, to pokazuje da je on bliži ovoj vlasti. Iako sam od njega očekivao, što me veoma iznenadilo, da je on apolitičan ili ga ne zanima politika, ali za razliku od Srbije gde podržava Vučića, u Bosni i Hercegovini je za reditelja Danisa Tanovića, koji je neka građanska opcija, tako da mi to taj stav malo nije jasan po pitanju da je u Bosni pa za dobro, Tanovića. Izgleda da ovde vlast podržavaju glumci ili umetnici koji prave profit od umetnosti. Evo, očekivali smo recimo za Lazu Ristovskog da će onda dobije konačno novac za taj veliki projekat Čarape kralja Petra. Ja kada sam pročitao o čemu se radi, ja bih stvarno želeo da vidim to. Interesovalo bi me da vidim kako će to da bude urađeno. Međutim, izgleda da ipak Lazar Istovski nije dobio dovoljno novca da iznese taj projekat. I da od projekta možda neće ništa biti. Da li će nešto biti od tog projekta? To ćemo vidjeti. On ima rok, čini mi se, 3 godine da snimi film, ali je problem što istorijski filmovi zahtevaju mnogo više novca nego običan igrani film. Problem srpske kinematografije je što naši budžeti za filmovi su 400.000 evra, što je premalo da se uradi dobar film. Naprimjer, radio sam razgovor sa učesnicima festa iz Hrvatske koji su za svoj debitanski film imali budžet od 1.200.000 evra i mogli su da urade. Iako je film minimalistički, nije skup, ali su mogli u neke stvari, razvoj scenarija, dobru kameru, dobar casting, mogli da ulože. Sa ovih 300.000 evra koliko je Ristovski dobio, ne može da se snimi kvalitetan film. Sad, da li je to dobar scenarij, to možemo, i dobra priča, možemo da polemišemo kada vidimo film. Ovako moramo da verujemo komisiji. Ja ne zameram Ristovskom i ne spadam u one koji ga napadaju, jer je čovjek 7 godina se taj scenarij obuče po konkursima i mislim da je potpuno u redu da se jedna takva priča ekranizuje. Naravno, ima i milion drugih priča koje treba da se ekranizuju, ali vidjet ćemo na kraju, da li ćemo na kraju vidjeti film. A šta misliš ti, pošto ti Lazu poznaješ, ovako i sarađivali ste, radio si dosta intervjua s njim, on je, recimo, on je podržavao nekad Mlađana Dinkića, pa je govorio na predizbornoj konvenciji Borisa Tadića, njih je falio isto kao što danas fali Aleksandra Vučića. Da li se glumci, da li konkretno Ristovski, da li je to uradio baš zbog tog projekta? Kažeš sam da se 7 godina taj scenarij vuče po raznim komisijama i na kraju možda mu prekipelo i rekao, ma idem ja u ovaj zavod za zapošljavanje SNS da možda izvučem nešto. Znam njegove razloge i nisu oni koji misli da je javnost u pitanju. Razlozi su privatne prirode, naravno, podelit ću sa tobom, ali van emisije. Kada Laza to bude želeo da ispriča za javnost, čućemo i priču. On kaže da nije član napredne stranke, da je jednostavno odlučio da podrži Vučića kao što je tada odlučio i Tadića i Dinkića i da je
ima jedna rečenica u poslednjem intervju da je on uz vlast i da je uz pobednike, što je potpuno, po meni, legitiman. Legitimno, ja ne osuđujem Lazara Ristovskog, ja mogu da kritikujem, ne znam, i poteze neke Vučića, nekih funkcionera sa vlasti, jer vlast je da se kritikuje, brate mili, oni su ti, mi treba da budemo neki kao korektiv vlasti. A to što neko podržava nekoga svaka čast, pa ovo je valjda demokratska zemlja. Pa mislim i Bule Goncić. Ili treba da bude demokratska. Da se na tog gospodina Goncića, koji je isto na meti kritika, ali evo šta je on uradio. On vodi malo pozorište Vuk Karadžić, ali je on otvorio vrata i dao priliku svim mladim umetnicima. Znači oni tu izvode svoje diplomske predstave, mogu da predstave svoj rad. I mislim, on iako je možda podržao Vučića, snimio reklamu za njega, ne znači da ne radi neke stvari dobre za kulturu ovog grada. Ne treba ni njega odmah osuđivati. Mislim da on nikakvu korist od te svoje funkcije nije dobio. On, i sa njim sam radio, on kaže ne bi bio ni ministar kulture, njemu je dobro da vodi ovo pozorište, da može da vozi motor i da radi te neke projekte i da da priliku mladima. Ja kažem, da nam je svaki takav kao što je Bule Goncić kadar SNS u kulturi, mi ne bismo imali problema, jer čovek se razume u problematiku pozorišta, vodio je i pozorište na Terazijama, tako da zna kakvi su problemi i divno je što publika može da vidi mlade umetnike iz Beograda, buduće zvezde teatra, prvi put. Kada zaista preporučujem ljudima da odu i da pogledaju te studentske predstave, tu ima više žara, više ljubavi prema glumi nego kada odete u neko veliko profesionalno pozorište. Ljudi kada se učaure, zaborave zbog čega su upisali glumu, posao im postane rutina, a mladi ti glumci, oni još uvek uživaju, igraju sa žarom i ne kukaju. Znači oni daju celog sebe na sceni. Problem naših umetnika je što svi dosta kukaju kako je loše, a ja kažem, ima ljudi koji su u mnogo goroj situaciji od glumaca. To naravno kaže i sam Ristovski. Da. A dobro, pa evo sad si pomenuo to i za Buleta Goncića i meni to nije jasno kako, na primjer, ljudi čim su videli tu reklamu u kojoj on glumi, reklama za SNS, predizborni spot ili šta je to već bilo, odmah su osuli paljbu po njemu, a dojuče su recimo hvalili njegove filmove, poštovali ga kao umetnika i kako to nekako ne može da se razdvoji. Sad kao sve pada u vodu, ono što je Bule Goncić uradio pre toga, pre snimanja tog predizbornog spota, to ništa ne važi, nego sad ovako stavimo ga u taj politički koš i gledamo ga samo kroz tu političku prizmu. Pa mislim, to je posao kao i svaki drugi uloga. To je uloga i to jednostavno čovjek može da prihvati da igra ili da ne prihvati. Jednostavno imamo izbor i mi sada, i on kao i mi novinari smo na tržištu. Stigne ponuda da se uradi nešto, da se napiše neka knjiga, neki dodatni posao. Čovjek ima izbor da to prihvati ili ne prihvati. Ja kažem, ne osuđujem ljude ni koji prihvate, a ni oni koji ne prihvate. Nema tu razlike. Čovjek nekada mora zbog egzistencije da prihvati takve stvari. Da. Dobro, ja mislim da bismo mogli sada da pogledamo taj prilog o zabrani kurira na kioscima, odnosno o pokrivanju kurira, sakrivanju kurira sa kioska, što je zakonski kažnjivo. Pogledajte o čemu se radi. Nakon pisanja kurira od pre nedelju dana da režim Aleksandra Vučića preti distributerima našeg lista, danas smo dobili i nove dokaze za tu tvrdnju. Obilaskom velikog broja kioska u Beogradu i sami smo se uverili da je kurir sklonjen sa mesta na kojima bi trebalo da se nalazi. Redakcija našeg lista zatrpana je pozivima i mailovima čitalaca iz cele Srbije koji tvrde da kurira nema na kioscima ili da je potpuno sklonjen u stranu, tako da je praktično nevidljiv. Ova praksa traje već više od dve nedelje, ali je sada poprimila dramatične razmere. Iz kabineta Aleksandra Vučića distributerima se upućuju otvorene pretnje i naredbe da kurir ne sme da se vidi na trafikama. Iako Adria Media Grupa ima potpisan ugovor sa distributerima kako da pozicioniraju kurir na svojim prodajnim mestima, oni ugovor svesno krše zbog pretnji kojima su izloženi. Naime, distributeri Futura Plus AD Beograd i Štampa Sistem DOO Beograd, koji posluju u okviru Moj kiosk grupe, krše ugovorom definisanu obavezu da, između ostalog, dnevni list kurir mora biti pozicioniran tako da se čitava naslovna strana vidi i da bude okrenuta ka kupcu.
Adria Media Grupa je već jednom skrenula pažnju da su ovakvi postupci strogo kažnjivi i podsjetio sve distributere na član 149 Krivičnog zakonika Republike Srbije, u kojem piše, citiramo, ko neovlašćeno spreči ili ometa štampanje, snimanje, prodaju ili rasturanje knjiga, časopisa, novina, audio, video, kaseta ili drugih sličnih štampanih ili snimenih stvari, kaznit će se novčanom kaznom ili zatvorom do jedne godine. Adria Media Grupa upozorava distributerske kuće sa kojima ima potpisane ugovore da će preduzeti sve neophodne radnje i aktivnosti kako bi zaštitila svoje interese. Uprko svim režimskim preprekama i namernom minimiziranju uticaja lista Kurir, mi ćemo i dalje nastaviti da se bavimo novinarstvom na najprofesionalniji način, ne štedeći od kritike nikoga, pa ni režim Aleksandra Vučića. A evo zašto nas skrivaju sa kioska. Ali ipak, čitaoci će uvek da nađu put do svog primerka Kurira. Jer tu stvarno možete da pročitate nešto što u većini novina, koje su sada većinom prorežimske, nećete moći da nađete. A, mislim da imamo uključenje nekog od gledalaca. Halo, dobar dan. Dobar dan. Goran iz Leskovca ovde. Izvolite. Htio bih da se nadoveže na sve ovo što ste vi pričali, da vrh SNS, odnosno cela ta partija, drži državu Srbije u jedan vazalni položaj. Navešću vam par primjera iz Leskovca. Omladina u gradu CV za zapošljavanje nosi u članstvu SNS-a. Znači, ne nosi u zavod zapošljavanje. Gospodine, izvinite, samo da vas pitam nešto. Da li vi znate ikoga ko se zaposlio preko zavoda za zapošljavanje? Ma ja to ne znam, ja sam privatnik i mene to ne interesuje, ali prođem pored sedišta SNS-a i tamo je uvek gužva. Znači ujutro uveče ljudi nose CV-e i svi ovi strani investitori kao Bajagin, kad im treba radna snaga, znači dovlače ljude iz SNS-a i onda drže te poslušnike i nesrećnike za 200 evra u taj vazalni položaj, ćute kao dobro i to što ima, jer je situacija krajnje loša. Celu Srbiju, pričam za Leskovac, ali vjerojatno je svuda isto. Naravno, ljudi se snalaze, šta će? A i ovo što ste pominjali, Buleta Goncića i Lazara Ristovskog, pa to je upravo, znači, taj nivo možda malo viši, nije 200 evra, malo je veća lova u pitanju, ali sistem je isti. I u ovoj državi najmanji je problem ovi napredni radikali ili bivši julovci, a to su sve ti isti ljudi, koji gledamo 30 godina, znači ja ne znam više te face, kome su više drage, verovatno ni njihovi roditelji ne mogu više da ih gledaju na taj TV. O meni malo jeste utopija, ali treba zabraniti ljudima preko 30 godina da se bave politikom, jer ovde mora da se menja sistem iz korena, ne te partije da se menjaju. Možemo mi sad da dovedemo posle ovih naprednih radikala bilo koga, ako sistem ostane isti, ništa nismo napravili. Može i DOS da se vraća, i žuti, novi, i stari DOS, bilo kakav. Ali imat ćemo istu sličnu situaciju, samo sa nekim drugim igračima. Po meni je tako. I kažem, jeste utopija, ali verujte, zabranio bih glasanje ljudima preko 55-60 godina. Nema šta da tražim glasačko mesto. Ako nisi sposoban da radiš, kažem, jeste utopija. Ja sam nekad bio vojno lice, 90. godina. Ali zašto, gospodine, nisam vas dobro razumeo ja u prvi mah, zašto bismo zabranili, recimo, penzionerima da glasaju? Pa njihovo je pravo da se izjašnjavaju o... Ja kažem, da, jeste, ovo utopija što pričam, figurativno se izražavam. Znate šta, pa SNS i bivši i SPS su podržavali u penzioneri. Oni glasuju za ludu politiku, ja nosim čizme i idem da ratujem. U tri rata sam, znači, bio zadnjih 25-30 godina. Au, vi ste baš dobro prošli, pa kao bos po trnju. Pa to kažem, sad sam privatnik i sam sebi zarađujem hleb već 20 godina. Međutim, opet je sve to isto na delu. Ja ne vidim nikakvu razliku za zadnjih 27 godina traje ova naša demokratija. A ovo što vi pričate, Beograd na vodi, što imate kod vas sistem u Beogradu, samo i ovaj primjer da vam kažem, poslom putujem svaki mjesec u Istanbul, bavim se tekstilom. I samo da sam mogao da napravim neku studiju, od pre 6 mjeseci, na primjer, počnu Turci da rade zgradu, pa odem za mjesec dana, ono već ima 5 sprata, pa odem za mjesec dana, ona već završena, i za 3-4 mjeseca je zgrada useljena. A zgrada, pretpostavljam da je malo manja nego vaš Beograd na vodi. Hoću da kažem, kad je pravi kapital privatni u pitanju, ta zgrada, odnosno Beograd na vodi, bi se napravio najviše za godinu dana.
To su mafijaške pare, oprane pare, došle ko zna od koga, kakav crni šejk koji nema prednji zub. Znate vi šta znači princ iz Emirata da nema prednji zub? E, on je štrp čovjek. To je neki vrelakrdijaš, neki glumac koga oni dovode ovdje slikaju. Da ima arapskih para, pa to bi, brate, mili napravili oni za 3 mjeseca. Koje godine? Koje 40 zub. Godina? I mislim da ta hobotnica mafijaško-politička već jednom treba da se skine, da počne ovaj narod da živi normalno, svima je više preko glave. Ja ne znam, kaže, 55% glasova. Bave se ucenama, nameštanjem, lažima, pa imaju tih 55. Znači, u realnom slučaju ja ne znam ko bi glasao za Vučića. Šta bi radili da nemaju toliko? Ma kakvi? Pa ja nikad nisam upoznao čovjeka koji je glasao za Vučića. Evo, naš Leskovac je ovdje neka za slobu, gospodine, sredina, pa je dobio. Zaostala. Pa nikad niko nije rekao glasao za Vučića. On dobio ovdje 65-70% koliko je dobio u Leskovcu. Smešno. Hvala vam, gospodine, hvala što nas gledate. Bio sam malo preopširan, ali... Ne, to... u redu je bilo. Hvala, prijatno. Hvala, prijatno. Dobro, evo, javljaju se ljudi od svud iz svih krajeva Srbije. Ajde mi da nastavimo malo o kulturi još, pošto vidimo da je sve to umreženo, pa smo pričali o tim nagradama. Ajde ponovo da se vratimo na nagrade, jer govorili smo recimo, Sterinom pozorju, ne znam, davanju sredstava umetnicima da završe neke projekte, ali evo i u književnosti je ta poznata Ninova nagrada. Baš si mi skrenuo pažnju na to, zbog čega? Pa Ninova nagrada je nešto najveće što imamo sada trenutno i Ninova nagrada znači da pisac koji je dobio izlaz iz anonimnosti ima velike tiraže knjiga, ali ni ta Ninova nagrada nije bila savršena. Izašao je, čini mi se, prošle godine roman koji se bavi tematikom Ninove nagrade. Nju, na primjer, nikada nije dobio Ivo Andrić i ima objašnjeno zašto on te godine nije zaslužio tu nagradu. Tako da ima nepravdi i oko tog priznanja. Evo, ove godine je dobila Ivana Dimić, bivša upravnica Atelja 212, Ninovu nagradu koja je opet naišla na osudu jer je, naravno, njen tekst ne spada u roman nego u dramsko delo i, naravno, svake godine i oko te Ninove nagrade se podigne neka prašina, bude neki skandal, tako da ja kažem, naravno, verovatno da toga nema, niko ne bi ni obratio pažnju, ali dogod je nagrada, bit će i nepravdi i to je tako. Pitaću te za još jednu nagradu, ali pre toga idemo da čujemo naše gledaoca, čini mi se iz Bora. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdravljam vas u studiju sve. Hvala. I celu vašu ekipu koja radi ovu emisiju. Hvala, hvala. U potpunosti bi se složio sa prethodnim govornikom, ali imam još jedno pitanje za gospodina i za vas, između ostalog. Vi tamo imate Pink televiziju. Da. I ovdje imamo Borsku televiziju. I vi imate Mitrovića, a mi imamo SOS. U Zaječaru je Mirković, ovdje je SOS-a. Šta vi mislite o tome, o tim ljudima? Niko nima ništa ne može. Niko ništa. Bila je pre neki dan skupština, menjali su predsjednika opštine. A kojim ljudima? Nisam vas razumeo. Molim? A kojim ljudima? Nisam vas razumeo. O tom establishmentu SNS-a. Uh-huh. Oni su zajašili i sad je to. Da. SOS se je promenio 20 partija. Mislim, nije bilo toliko, ali sve partije koje su bile na vlasti, on je sve to promenio. Pametan. Mirković isto. Sad je tamo Ničić u Zaječaru, a on je isto iz Ujedinjenih regiona, produžena ruka gospodina Dinkića, koji je prvi na ovim prostorima davao po 10.000 evra za zaposlenje, što nema veze sa životom. Stvarno nema veze. A ovdje ljudi gladuju, ne ovdje, svud u Srbiji gladuju i ovo ono. Mogli bi da namire 10 porodici sa po 1.000 evra. Ja hoću da vas pitam, bila je skupština, kažem, birali su novog predsjednika, ovog su smenili, on je kriminalac isto koji je ovaj što je došao. Ali je SOS-a ovdje neprikosnoven. Kako on kaže, tako svi igraju. Da li je to
zbog toga što je RTB, on je direktor inače generalni RTB-a, da li je to zato što je RTB i dalje pod vlašću SNS-a i države, ili je to čisto jednostavno tako, ne možemo niko ništa i tako dalje. Oni peva pesme između ostalog, ne možemo niko ništa. A to je ovaj Blagoje, jeli? Da, taj. Blagoje Spaskovski. Daj, gospodin. Au, da. E, pa znate šta? Pa vidite, ajde, pa ne moram ja nešto tu mnogo da se uzdržavam, jer mogu da se složim sa vama u dosta vaših konstatacija. To je naša boljka jedna, da se uglavnom opozicija seti nekih prava tek kad dođe u opoziciju. Kad dođu na vlast, onda njihovi lokalni šerifi stupaju na snagu i ne može im niko ništa. I upravo sećam se nekih bahatih istupa tog gospodina Blagoja Spaskovskog, mogu slobodno da kažem bahatih, neljudskih. Sećam se kada je psovao onu ženu, kada su lepili neki pano ili poster SNS-a na ogradu, pa joj se obraća pa je psuje. Pa onda ne znam kad zajaši onoga da li pevača ili harmonikaša, pa peva ne može mu niko ništa. To je bahatost bez granica. A zašto je bahat? Zato što ima zaštitu. Zašto ima zaštitu? Zato što podržava najjaču partiju. A koja je sad najjača partija? SNS. A sutra će taj isti gospodin verovatno da se prikloni nekoj novoj vlasti i opet će da svira istu pesmu. A vi ćete i dalje da budete nezadovoljni. Zato mislim da treba da se borimo ne samo protiv ljudi, već da se borimo za jedan novi, normalan sistem, dakle. Jeste još tu? Nadam se da sam odgovorio, ali eto, to je, kažem, naša boljka. Tebi sam obećao još jedno pitanje za jednu nagradu. Zlatni Beočug. Za doprinos kulturi Beograda je pre 2 godine, čini mi se, odbio jedan akademski slikar. Jel se sećaš ko je to bio i zašto je odbio? Ne sećam se ko je bio, ali sećam se zašto je odbio. Odbio je zbog drugih laureata koji su dobili tu nagradu i mislim da je ta nagrada izgubila značaj koji je možda nekada imala, ali evo, ti si tu, Ratko, da me podsjetiš. Pa evo da vidim, ja ću da pitam čika Google-a, pošto sad imamo i ovaj telefon, a malo smo zaređali, da vidimo šta kaže čika Google, ko je odbio taj Zlatni Beočug. Ali dok on to ne kaže, znam da je gospodin koji je odbio, akademski slikar koji je odbio ovaj Zlatni Beočug, to uradio iz razloga zato što je godinu dana pre njega tu nagradu, koja je navodno nešto značila u kulturi, dobio Željko Mitrović, vlasnik Pinka. Iako čovek koji sa takvim rečnikom, koji vidimo u ovim, odnosno svedočimo i dan danas u tim maloumnim saopštenjima, ako on može da dobije nagradu za doprinos razvoju kulture Beograda, ja stvarno ne znam šta je to. Šta, pustio je neki reality i to je doprinos razvoju kulture. Napisao je nekoliko pisama javnosti, to je doprinos razvoju kulture, jeli? Ja se stvarno pribojavam da će za neku godinu, da ćemo mi da imamo zbirku tih pisama, sabrana pisma Željka Mitrovića. Iako ovo potraje, možda će deca u školi da uče, da imaju obavezno, kao obaveznu lektiru. Evo. Shame on us, sram nas bilo, nismo mogli da setimo ko je taj gospodin, ali svaka čast i kapa dole, gospodine. Akademski slikar Veljko Mihajlović odlučio je da vrati priznanje Zlatni Beočug, koje je dobio 1999. godine, a razlog za to je protestni čin što se među aktuelnim laureatima Beočuga našao i vlasnik Pinka Željko Mitrović. Akademski slikar Veljko Mihajlović, dobro ovo sad ponavlja, i kaže: s velikom nevericom sam primio vest da je jedan od ovogodišnjih dobitnika najvišeg godišnjeg priznanja za trajni doprinos kulturi grada Beograda, najveći promoter nekulture i kiča, takozvani menadžer elektronskih medija, stoji u Mihajlovićevom pismu predsjedniku i generalnom sekretaru
KPZ Beograda i žiriju. Žiri za dodelu Zlatnog Beočuga sačinjavali su predsednik, dobro sad, ko je bio sve žiri, i kaže tada ko je sve dobio, dobio je, ne znam, reditelj Ljubiša Samardžić, ne znam, ko je sve dobio to, kantautor Željko Joksimović, Boris Maksimović, scenograf. Koji jeste veliki scenograf. Jeste. Mislim, dakle, i za Joksimovića. Da, ali pazite vi. Da je vi, uradio dosta i u primjenjenoj muzici. Tako naravno, da ne, ali to su sve poznata imena u umetnosti. Yes. Sada vi tu ubacite nekoga ko uopšte ne pripada tu. Kao ono, pronađite uljeze. Šta će on tu? Pa meni je bilo sramota, znaš, da mi neko kaže, e, sad ti, zašta, ne znam. Što je svirao u oktobru, svaka mu čast na tome, ja stvarno poštujem hitove koje ima oktobar. Mislim da je on u to vreme bio najsrećniji, da ova njemu uloga uopšte ne leži. Kad je bio uopšte mi ga nije žao, znaš, kad prihvatiš tu ulogu, pa niko od nas nije svetac, ja sam imao neke gluposti u životu, pa sve prihvatam, svako od nas prihvata, jeli, svoj krst. A vidim da se i njegovi tamo zaposleni stide, da im nije baš najprijatnije to, beže od kolega na ulici. Slabo se s kim druže van svoje redakcije, znaš, ono, baš neprijatno. Pa, verovatno se i oni pitaju šta će biti posle i kako će, kada više Aleksandar Vučić ne bude na vlasti, kako će oni i dalje da obavljaju taj svoj posao. Mislim, najvažnije u novinarstvu obavljati posao časno i raditi ga najbolje što znaš. Ali, jeste, ali i prihvatati odgovornost za sve. Vidite, ko radi, taj greši. I ko nije pogrešio, stvarno, taj izgleda ništa nije ni radio. Ali to što ste pogrešili, brate mili, od toga vam ne vredi da bežite. To ste što ste, ne možete da pobegnete od toga, ni od svojih grešaka, ni od svojih uspeha. Kako sam ovo pametno rekao. Jeste. Ko bi rekao. Odmah sa sledeće godine u akademiju, kada se budu birali novi akademici. Da. Reci mi, Ljubo, šta bi ti preporučio našim gledaocima sada, jeli, počinje, po stvari, uveliko je počela sezona godišnjih odmora i ovi srećni ljudi su već negde na plažama, a ovi koji će tek da idu, šta bi mogli oni da čitaju tamo? Šta bi mogao ti da im preporučiš od ove produkcije koju sam preporučuješ ovde u Kuriru na kulturnim Jeste. Stranama? Pa evo da, ja za sveti... da ja otvorim kulturne strane, da vide ljudi da mi to stvarno imamo. Imamo, naravno, već četvrtu godinu kao posebnu rubriku u novinama. Ono što bih preporučio, ajde, mladima koje ne čitaju i muškarcima, to je svakako tinejdžerima da uzmu Marka Vidojkovića, koji sprema i novi roman, ali da pročitaju njegov opus. Ovo je glavna priča, izvinjavam se Ljubo, glavna priča je o seriji Ubice Jeste. Moga oca. Jeste. A sa strane ovde bočne tekstove Niko da vidimo. Vučić, koji da. Je gost na Exit festivalu, koji sutra ćemo već vidjeti veliku reportažu sa otvaranja Exita, malo drugačiju stranu jednog od najvećih festivala. Iako možemo samo ovu I naravno, drugu priču ovamo da vidimo. I ova druga priča veoma važna. Ostali smo bez jazz legende, čuvenog muzičara Miše koji je preminuo. Šira publika ga pamti po tome što je radio je fenomenalnu muziku za seriju Otpisane. Jedna ono, fantastična životna priča. I imamo gore, samo ako možemo uz ovo kultura da, vidimo, da vide ljudi preporuke, naravno. Da vide čisto sadržaj kulturne rubrike. Jeste da je to dve strane, ali evo imate preporuke za određena književna dela, naravno. Obično tu bude da... Preporuka je festival u Čortanovcima koji se održava, to je jedan zanimljiv festival, održava se u jednoj vili pokraj Dunava, i igraju se zanimljive predstave, tako da i za Novosađane i za Beograđane, koliko znamo, obezbeđen je besplatan prevoz, tako da im preporučujem. Evo, CD, Husi, da, to naravno, bi vam preporučio. Naravno, crnogorski... Da, crnogorski rap band. Tako da zaista su revolucionarni po pitanju muzike. Nastavit ćemo posle uključenja još jednog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Saša je iz Kladova na vezi. Izvolite, Saša. Pa imam nestrpno puno tema za ovaj razgovor uopšteno protiv diktature i sve to jako komplikovano. Ali pošto ste juče radili o politici, Zora Živković je bio i tada sam se javio, rešio sam i danas da ispratim vašu temu i vašeg gosta, pa ćemo malo o kulturi. Evo, može. Stoji jedna činjenica da se na RTS-u repriziraju serije. Pa hiljadu nekih miliona serija koje smo već odavno gledali i to sve. Međutim, ljudi koji me zaričuju to
poziv, ne znam, kao neko zamajavanje naroda i tako dalje i tako dalje. A ja to posmatram kao poziv glavnog i odgovornog urednika filmskog i serijskog programa. On nas u stvari namjerno iritira tim serijama. On nas zove k sebi. On samo što ne kaže, dođite braćo na ovaj RTS i rešite ovaj problem, mi imamo veliki problem, ali ne možemo javno da vas pozovemo. Dođite, pomozite da se oslobodimo ove tiranije, ovog diktatorstva i vratite kulturu na televiziju. Da. Što se tiče RTS-a i problem serija, problem su Nemanjići koji se snimaju i koji koštaju više od 5 miliona evra i sva produkcija i sav novac je usmeren ka tome, zato moramo da gledamo reprize. Jedna serija, jedna fontana, pola serije otprilike, ali svaka dobra serija košta više od milion evra u dinarskoj protivrednosti i snimaju se neke serije, radi se sumnjivo lice i Nušić koji naravno nije ispao onako kako su ljudi želeli, tako da pokušava se nešto, ali ja kažem, nažalost, osim Ubica moga oca, nemamo seriju i naravno serija Radoša Bajića koja može da vam se sviđa ili ne, ali koja ima publiku, ali od jeseni očekujemo da će nova serija Senke nad Balkanom koja je govori o istoriji Beograda između dva rata i dolasku ruske emigracije u glavni grad biti zanimljiva i gledana, tako da nadamo se da će se slika promeniti, ali generalno mi novca za serije televizija nema, tako da to je osnovni problem. Jeste još tu? Nije otišao ovaj gledalac. A nisi preporučio šta bi ljudi koji idu na plaže, šta bi mogli da čitaju ovog leta? Ovog leta mislim da je dovoljna preporuka da odu u knjižaru. Postoji lista čitanosti i ne treba da biraju neku tešku literaturu, barem žene što se plaže tiče. Vreme je da se čita neki žanr koji je približno svakome i mislim da na odmoru čovjek treba malo i da odmori misli o teških tema, politike, filozofskih romana. Mislim da je za to idealna jesen i sajam knjiga. Naravno, ja kažem, preporuka je za mlade da čitaju dečije knjige. Naprimjer, knjiga uz koju smo svi odrastali, to je Gradimir Stojković, Hajduk i taj serijal. Ona je ponovo reizdana i preporučujem da to poklonite svoje deci. To je nešto, a i da vi ponovo pročitate, vratit ćete se ono neko detinjstvo bezbrižno i podsjetit će vas na odrastanje. Tako da ja, što se tiče ovih nekih ozbiljnih pisaca, kao što je, naprimjer, Svetislav Basara, mislim da leto nije pravo vreme za takvu književnost, da ako već idete na odmor, treba birate neke knjige, tematike koja nije stručna, neka popularna beletristika. Ili neki thriller, onako nešto što je na granici sa thrillerom. Da, novi je roman Toni Parsonsa koji se dešava u Beogradu, pa eto, to bih preporučio. Da, Parsons se baš lako čita, čitao sam nekoliko njegovih romana. Tako da je to onako kao filmski da je građeno. Evo, zanimljiva nova knjiga je o Vinči, slučaj Vinča. Napisao ga je lekar o čuvenom incidentu koji se dogodio 58. gdje su nastradali naši naučnici, gdje su se ozračili, pa eto, tu ćemo otkriti neke tajne, Titove, kako je pravljena atomska bomba, još neke stvari, tako da eto to za neke ljude koji žele da pročitaju nešto što nije klasična melodrama, nego neki ozbiljan roman. Igor Marović je radio kao urednik tog izdanja i kad vidite na koricama da je on radio kao urednik izdanja, svakako topla preporuka, tekst je dobar. I preporuka za romane Igora Marojevića, to se nećete sigurno pokajati. Beograđanke, da, Beograđanke i ovaj Šnit, kako se zove, meni je Šnit stvarno hit veliki. Pa i Kecmanović je odličan. Vlada Kecmanović, imamo mi, to je baš dobra generacija pisaca. Dejan Stojković, Kecmanović, da. I to su romani koje ćete onako sa uživanjem da čitate i na plaži, a i kod kuće, ima ovaj, zajedno što su radili, Kajinov ožiljak, Ivi Andriću, da. Sjajan thriller. Onda, evo, gostovao je ovdje Slaviša Pavlović, isto mladi pisac. I njegovi su romani sjajni, da. Apisov apostol i Zavet heroja. Evo, Zavet heroja, uskoro završavam. Isto svaka preporuka, stvarno odličan roman. Pa dobro, mi smo tu našli neke muške pisce, smo sagovornici takvi, ali naravno ima i dobrih žena pisaca, tako da preporuka da pročitate i knjigu koja je dobila Ninovu nagradu od Ivane Dimić, svakako.
Da. I naravno da preporučimo i Danu Todorović, koja je nesuđena glumica, ćerka čuvenog Bore Todorovića. Svakako potražite i njene knjige, nećete se pokajati. Da čujemo uključenje još nekog od gledalaca. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja evo pravo da vam kažem, posle 3 dana jedva da vas nekako dobijem i da se uključim. Navala velika, gospodine. Ili navala ili sabotaža neka. Mi uključujemo sve koji nam se jave. Nije isključeno uopšte. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala. Htio bih ovako prvo, pošto sam prvo pokušao pre 2 dana, kada ste imali goste iz ove sindikata, policije i vojske. Pa tad sam isto pokušao da se uključim, jednostavno sam teo da im dam jednu sugestiju, zašto oni jednostavno ne otkazu poslušnost, tako već onako loše žive i... Pa ipak su njima ograničene tu mogućnosti što se tiče sindikalnog organizovanja u vojsci i u policiji. Znam, oni nemaju pravo na štrajk, imaju pravo na protest i tako dalje. I dalje oni ne odbijaju, ne mogu da odbiju zadatak. Pa znam, ali dokle god oni, pošto i policija i vojska rade samo za jednog čoveka, dokle god je ti njihovi protesti ne smetaju tom sistemu, da budu zaštićene dve ličnosti, jednostavno nikto vlast ne dodiruje uopšte, ne dotiče ih. Ali znate šta, vi kada govorite o... Čizama i za čizama. Kada kažete da otkažu poslušnost vojske i policija... Za onu paradu. To je puč. To je puč. Pa izgleda jedino ovo može samo sa pučom da ide tamo gde im je i mesto. Sad će, gospodine, evo, znate šta ste nam sad na vrat okačili? Sad kad ste to izgovorili, sad će ovi odmah na Pinku da krenu da vrte, evo ih predlažu državni udar. Znate da oni stalno vole da prave te specijale, te emisije? Nećete još doći vi na red na Pinku, znate zbog čega? Što? 20 i nešto dana je bila troglava hidra. Znači 20 dana se to pričalo i samo o tome se razmišljalo na Pinku. Sad se pojavio Anđus, sad će jedno 20 dana se pričalo o Anđusu. Onako pljuvačina po Anđusu, pa eto sada i ovaj Mirković, sad će i po njemu da bude, tako da imaju oni teme za jedno 2 meseca, pa će pojaviti tako opet neki da se skreće narodu misao, da niko ne razmišlja kako živi i šta je nama, svima naš predsjednik uradio do ovog momenta kako je došao na vlast. Nijednu stvar koju je rekao da će uraditi, on nije uradio. I niko ne priča o tome da je on... Odakle nas zovete vi? Iz Beograda. Iz Beograda? A hoćete da nam kažete kako se zovete? Zovem se Čirić. Dobro. Jel imate još nešto da nam kažete? Pa ništa, eto samo to i mislim taj neukus i ovo što kaže nekultura. Evo imate baš za gosta čoveka koji je iz kulture. Mislim, ovo što se na Pinku dešava, neka je to njegova privatna televizija, ali on koristi frekvencije koje su državne, koje su javne. I živi, i taj Pink je živi od moje pretplate za televiziju. Isto. Zloupotrebljava nacionalnu frekvenciju. Upravo to. I da vam kažem, prvi koji sledeći bude došao na nekim izborima, prvi koji bude rekao da će ugasiti Pink, za njega glasa. Pa neka bude šta god hoće. Ja vas pozdravljam. Hvala gospodine Ćiriću, hvala vam što nas gledate. Kad ste pomenuli Pink, mislim da je njihova sudbina da će se prodati, da naš gledalac neće dočekati da bude ugašen. U jednom trenutku mislim da je to ta sudbina. Da će ceo taj sistem da bude prodat nekom strancu. Strancu? Dobro. Dobro, dakle, rekli smo to šta ima od ovih festivala još. Je li ima nekih lokalnih manjih festivala koje bismo mogli da ispromovišemo? Jer stvarno, mi se bavimo nekim velikim festivalima ili tradicionalnim festivalima koji se dešavaju u Beogradu ili Novom Sadu, većim gradovima, a postoje čak i neki mali seoski festivali. Ja znam negde, čini mi se da je u avgustu u Omoljici kod Pančeva ima Žisel, Život sela se zove, festival koji ima tradiciju. Izložba fotografija, onda o životu sa sela, smotra dokumentarnih filmova. Šta ti misliš inače o tim nekim malim festivalima koji se dešavaju u tim nekim manjim sredinama?
Naravno, kultura treba da bude decentralizowana, znači nije kultura samo u Beogradu. Treba i publika koja živi u manjim sredinama da konzumira tu kulturu i moram opet da se vratim na Lazu, on je sjajnu ideju napravio je festival gde su prikazivani filmovi debitanata, bilo je 1500 ljudi na projekcijama. To je prelepa slika i svaka manja sredina treba da ima nešto tako slično. Jer ljudi su željni kulture, željni su da vide nove filmove, tendencije, da vide nove predstave, da vide glumce na sceni koje viđaju na televizijama. Zato ja kažem, treba svaka lokalna zajednica da ima neki svoj festival. I naravno da prepuste te domove kultura koje postoje, da prepuste mladim umetnicima, da se oni uposle, da zaživi ta scena. Problem je što, ja kažem, svi pobegnu za Beograd i onda, ja kažem, u manjim sredinama nam ostaju starci i nema ko da se bavi kulturom. Da. Pa meni je žao bilo, evo, pre neki dan smo imali jedan lep književni događaj, ovaj festival Krokodil. Jeste. I zašto se on meni sviđa? Zato što nekako on uvuče publiku u celo to dešavanje. I jako je posećen za razliku od običnih, recimo, književnih večeri koje su onako prilično zatvoreni, neki skupovi, kako bih rekao, hermetični, malo i sterilni, čistunski, onako. Ali to se ipak dešava samo u Beogradu. Jeste. E sad, i ti, odnosno tip novina u kojima radiš, Kurir, koji je ovako dnevni list, ali tabloid, jel, mi se toga ne stidimo, pratimo svetske trendove, i sad ti pratiš kulturu, praviš kulturu da je približiš ljudima, običnom čoveku, jer kultura pripada svima, kultura pripada radniku, jel? Jeste, naravno. Ja kažem, zato postoje u našoj novini i stranice koje se zovu Regioni, Srbija i Beograd, gde se prate ti tako manji festivali koji nisu od nacionalnog značaja. Kikinda ima bogat kulturni život, tu se Zrenjanin također, Subotica. Ja kažem, nije svaki kulturni događaj za stranicu kulture, ali imamo prostor u novinama i naravno na našem portalu gde možemo da posvetimo i takvim temama. A šta je ono, na primjer, šta ti izabereš za priču na kulturnim stranicama koje se uklapa u profil novina? Pa, izaberem priču da to budu neki uspešni ljudi u svetu. Bilo iz sfera klasične muzike, književnosti. Ta ličnost da bi dospela na naše strane mora bude prepoznatljiva. Znači da kada anketiramo 100 ljudi, da je 80 čulo za tu osobu i da ima zanimljivu priču. Najbitnija je priča. Da priča bude zanimljiva. Mi imamo, na primjer, imali smo Savu Vemića, našeg operskog pevača koji je nastupio u Metropolitan Operi, imao premijeru, postao njihov član, pevao premijeru sa Plasidom Domingom, tako da takve priče naravno zaslužuju. Ili zanimljive priče, imali smo nedavno intervju sa muzičarem koji je napravio uspeh u Kini, koji je velika zvezda, Novi Walter, zove se Luka, ovde je nepoznat. Čovek stvara pesme na engleskom jeziku, ali je napravio karijeru preko i naravno takve stvari. Trudimo se da upoznamo širu publiku i sa takvim ljudima koji su uspešni van granica svoje zemlje, promovišu Srbiju na najbolji način. A neki ljudi iz tvog sektora, iz kulture, često završe i napred na onom intervju nedelje, jel? Završe. Evo, imali smo, poslednji u nizu je bio Gordan Kičić, koji je, eto, poznat glumac, beogradski šmeker, a o njemu ima toliko zanimljivih i nikad ispričanih priča. Jedna od tih je da je, naravno, njegov deda bio Titov lekar, čuveni, da je vodio računa o njegovom zdravlju. I postoji priča koja isto publika ne zna, da je on živeo u Rusiji, da se školovao. I zašto se na kraju vratio u Beograd? On možda i ne bi postao. Izvini, ali i Petar Božović je bio nešto na prednjim stranama. Jeste, Petar. Šta je on rekao? Bio je naslov neki onako baš koji je izvučen fino iz toga što on rekao. On je to rekao. Da, on je. Da ovo sve više miriše na fašizam, je li to on rekao? Petar Božović je baš gledao tvoju emisiju i tada kada je meni dao tu izjavu i rekao je da ovo stvarno nije u redu što nam se dešava, da jednostavno moramo da izdržimo u toj borbi za slobodu medija. Ja kažem, sada nema nazad, moramo izdržati do kraja. Bravo, Ljubo, nema nazad.
No Pasaran, a sad idemo novo saopštenje da čujemo. Stiglo nam je saopštenje za javnost od našeg poznatog marketing menadžera Zorana Bašanovića kao odgovor na neprimerene izjave o njemu od strane Željka Mitrovića na TV Pinku, koje ćemo vam pročitati u celosti. Ja nemam nameru da pišem otvorena pisma bilo kome, niti da se dopisujem preko medija sa bilo kim. Neka ovo bude moje saopštenje za javnost. Moram samo u zaštitu svog integriteta da se osvrnem na medijsko dopisivanje između Željka Mitrovića i Saše Mirkovića i ne bi to bilo ništa neobično jer danima čitamo i gledamo njihove prepiske, da sinoć Željko Mitrović nije u taj njihov reality ubacio i mene bez ikakvog razloga. U svojim narkomanskim fantazijama izrekao je gomilu najprljavijih i najmonstruoznijih laži i izmišljotina o meni. Da li neko može da zamisli da jedna takva moralna nakaza i njegovi nalogodavci pričaju kako ne treba u međusobne konflikte uvlačiti porodice? Ja se sa tim potpuno slažem, ali u mom slučaju se ne radi o diranju porodice. Željkov sin Aleksandar je pregazio moju sestru Andreju Bojanić, ćerku od mog ujaka Sava Bojanića na pešačkom prelazu u njenoj 17. godini kada je tek počela da živi. Mi kao porodica već nekoliko godina čekamo sudski epilog koji po svoj prilici nije ni počeo. I još mi poručuje da je on moja noćna mora, zaboravljajući da je on za celu moju porodicu već godinama noćna mora. Mitroviću, sram te bilo. Imaš tri divne ćerke kojima se raduješ i ponosiš svaki dan, a naše Andreje više nema među nama. I da odgovorim na najprljaviju laž koju je Mitrović izrekao o meni. Ja sam 9. maja 2013. godine na sudu u Floridi oslobođen svih optužbi i vraćena mi je kaucija sa mogućnošću da mogu da tužim državu Ameriku zbog nesporazuma i propusta u postupku. To sve može da se proveri na zvaničnom sajtu suda u Floridi. Toliko od mene zarad istine. S poštovanjem, Zoran Bašanović. Dragi gledaoci, sada ćemo da vidimo vesti. Ja se zahvaljujem mom sagovorniku Ljubi Radanovu. Ljubo, hvala ti što si bio tu, a mi se vidimo sutra.